Odlazak u stečaj modnih brendova se ne zaustavlja. Posle nemačkog Pick & Kloppenburga, zahtev za stečaj mora da podnese i Scotch & Soda sa sedištem u Amsterdamu. Prošla godina takođe je bila pogubna za modne brendove poput tekstilnog lanca Orse i kozmetičkog giganta Revlon, što su bile šokantne informacije za ljubitelje mode širom sveta. Šta je uzrok odlaska u stečaj modnih brendova? Da li ih je ovoga puta uništio bankrot usled pandemije koronavirusa, globalne ekonomske krize i inflacije? Ko najviše gubi zbog odlaska brendova u stečaj i postoji li neko krizno rešenje? Sve to ovoga jutra pitamo Jasenku Stekić, stručnjaka za razvoj modnih brendova, kao i modnu dizajnerku Irenu Grahovac. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Kako ste vi reagovali kada ste čuli da ovako jedna za drugom ovih veliki brendovi, dakle ove velike firme, odlaze u stečaj? Jasenka? Pa ja nisam iskreno, pre svega dobro jutro. Nisam iskreno bila iznenađena, budući da je ekonomska situacija takva i globalna situacija jeste ona koja uzrokuje zatvaranje ne samo ove vrste industrije, već i preraspodelu resursa, ideja, što po pitanju tehnologije, što po pitanju drugih održivih izvora kojima se okrećemo. Značajno je se pomerio fokus ka održivosti, ka ekologiji, ka tehnologijama, tako da u tom smislu svi brendovi, kada pričamo o fashion industriji, moraju malo da se zamisle i da se restrukturiraju. Mi to u fashion industriji zovemo optimizacijom uopšte ideja i biznis planova. Da. E, Irena, kako sada sve to funkcioniš iz pozicije nekoga ko je proizvođač i dizajner? Dakle, sa čim se suočavate? Kako objašnjavate kolaps? Ja prvo moram da malo dopunim. U čemu se u stvari tu radi? Vi imate podelu mode na slow fashion modu i fast fashion modu. Slow fashion bi bilo ono što je namenjeno manjem broju ljudi, radi se o kvalitetnim prirodnim materijalima, izrada je malo komplikovanija. Imate fast fashion brendove, to su svi ovi brendovi koji su, evo, na primjer, u Srbiji se nalaze u svim tržnim centrima, pa da ih ne nabrajam, pošto... U Knez Mihajlovoj takođe. U Knez Mihajlovoj, i tu postoji i ističe se par brendova koji su onako globalni brendovi i koji su jednostavno preuzeli monopol u modnoj industriji. Vi znate, kad neko hoće da proizvodi tekstil u Srbiji, jednostavno ne može da bude konkurentan sa cenom u odnosu na fast fashion brendove koji su usavršili proizvodnju dotle, da ja sam to čitala baš skoro, da se radi o brzini izrade, što znači šablone se prave tako da postoji što manji broj šavova da se ne bi gubilo vreme pri izradi. Prilikom šivanja, u stvari. Da, znači sam šablon se pravi tako da u stvari vi imate samo jedan šav koji spaja prednicu rukav i jedan šav napred. To su ukupno tri šava na proizvodu. Znači, dotle se ide da su ti veliki fast fashion brendovi otprilike počeli da mere sekuntažu u izradi. To je ogromna konkurencija. To je prva stvar. Što se tiče Scotch & Soda i Pick & Kloppenburg, pa nisu se dovoljno brzo snašli u odnosu na neke te druge brendove koji su se snašli. Znači, nisu bili dovoljno brzi, dovoljno kreativni, dovoljno politički podržani. Ne znam kako bih to sve objasnila. Znači, to je prvi i osnovni razlog za propadanje svih malih brendova. Mi smo naučili u prošlom veku da nijedna vrsta monopola nije dobra stvar. Ni industrijski, ni politički, nikakav monopol ne dolazi u obzir. Zato je to sistem koji se urušava. Naravno, korona je uticala na to da svi brendovi kvrcnu malo, onda ovaj rat u Rusiji gde je jedno veliko tržište je odsečeno, to nemojte da zaboravite, i Rusija i Ukrajina i ruski sateliti, sve to ne postoje, oni su izuzetno dobri kupci. Tako da nije čudo što se brendovi ruši. To je tako. Ja bih dodala za Pick & Kloppenburg. To je brend koji je osnovan pre skoro 100 godina. Ne verujem da će taj brend propasti. Pre svega što je u njegovom portfoliju značajan deo brendova koje mi poznajemo i ovde. Iznimate ih u Beogradu, pa neću da ih nabrajam. Ali u suštini za mene je to samo restrukturiranje. Budući da taj bankrot o kome pričamo je samo prva linija bankrota, a to znači jedan šild koji oni su napravili oko sebe u smislu da se restrukturiraju. Znači da smanje broj radnika. Neki kažu to je pripremi za prodaju. Evo, neke kolege iz Nemačke nam takođe kažu, dakle možda je to u stvari priprema za prodaju. Ili za ulazak nekog investicijonog fonda. Ja ne verujem nikada ti brendovi ne prodaju sebe potpuno, već sada menjaju tehnologiju, restrukturiraju uopšte odnos u biznis formi i komerca koji učestvujete kako u prodaji i onoga što se nalazi u njihovoj proizvodnji. Ne zaboravimo da Pick & Kloppenburg funkcionira
funkcioniše isključivo i dobro zato što ima i svoju proizvodnju. On nema samo brendove koje zastupa u svom portfoliju. Je li to neophodno da bi brend opstao? Apsolutno da, apsolutno da. Malo pre smo Irene i ja pričale da i po pitanju srpske ekonomije i srpskog tržišta, kada je fashion u pitanju, je izuzetno bitno da se akcenat stavi na domaću proizvodnju, ne samo na uvoz stranih brendova, već i na izvoz domaćih brendova i pokretanje ekonomije i proizvodnje u Srbiji. Da. E, a kako mogu domaći brendovi, evo konkretno, kako možete vi da budete konkurentni sa nekim mega lancem koji posluje svuda u svetu? I ja koji ne je, mogu. I ja koji ne je, dakle, mogu. Eto, kao što ste malo pre rekli, da. Svoju proizvodnju sveo na sekundažu, a ne čak na... Upravo ja ne mogu, zato sam izabrala polje koje nije interesantno tim brendovima i zato se bavim specifičnim materijalima. To je jedan jedini razlog zašto opstajem toliko godina, jer da sam u tekstilu, nijedan tekstilac ne bi... Dakle, vi ste izabrali kožu i krzno, je li tako? Pa, mislim, ja sad radim i tekstilni program, pre svega je krenulo od kože i krzna, ali se taj program proširio. Međutim, ako bih krenula da se bavim tekstilom u opštem smislu, ja tu ne bih mogla da opstanem u onom smislu u kom sam opstajala do sada. Iz dva razloga. Prvo, ne mogu da ih stignem u smislu brzine dizajna. To su brendovi koji imaju dnevno zadatak da naprave, ne znam, 300 novih modela. Mislim, to ja kao neki mali srpski brend, mala srpska modna kuća ne mogu da izvedem. Druga stvar, nemam tu brzinu proizvodnje. Treća stvar, vi ne znam da li ste upoznati sa time da više ne postoje radnici koji se bave proizvodnjom u Srbiji, tekstila. Znači, da, manje kadrova je definitivno. Nema radne snage. Da. Pre neki dan čitam u novinama, kaže najtraženiji posao su krojačice, šnajderke, njih ne možete naći. Nema, to ne postoji. To nije samo u Srbiji, to je u svetu globalni problem. To je globalni problem. Da kažem, mi svi se suočavamo sa problemima i značajem toga kako se odnosimo prema ljudskoj snazi i koliko su eksploatisani radnici po svetu. Mi to možda ne vidimo u Srbiji, ali se to i tekako vidi na globalnoj ekonomiji. Da radnici, posebno u tekstilnoj industriji, gde se rabe oni već od 15-16 godina... Mala digresija, možda u Indiji, nekim tako... I u Aziji, u Turskoj ne. To je zabranjeno zakonom i to se tamo više ne radi. Ali generalno u većem delu sveta, na drugoj hemisferi se to dešava. Tu proizvode ti veliki fashion fast brendovi. I tu je problem. Da, i zbog toga sada postoji i otklon u želji da vi radite u toj industriji. Praktično negativna konotacija. Aha, nekim ljudima etički nije prihvatljivo da radi. Budući da svi težimo toj sad održivosti, ekologiji, novom svetu. E sad, koliko će to poskupeti dalje? Dakle, oni su sada ovu brzu modu o kojoj je Irena govorila. Dakle, brza moda je sada postala prihvatljiva, znači cenovno je prihvatljiva, ona se kupuje na veliko, ali u tom, u ovoj sada haljini je, dakle, uračunat i taj jeftin rad te... Količina koja... Da, dakle, jeftin rad te osobe. Ukoliko se sada... Poskupi rad. Ukoliko sada poskupi rad, ukoliko se vodi računa o tome da više ne može da šije maloletno dete na idu u Indiji ili Bangladešu, ukoliko se vodi računa da ovaj materijal bude... Dakle, ekološki je održiv. Dakle, jel će onda skočiti? Dakle, kako će onda tek da opstane? Neće se to skoro desiti. Jer je lobby tako jak. Mislim, ono što može da poskupi, izvini, to je iz razloga što je poskupela nafta. Znači, pa to je osnov za proizvodnju svih veštačkih materijala. Tu može da poskupi. Inače, taj rad može da podigne 10% sam sebe. A to neće bitno uticati na cenu proizvoda. Niti će se veliki fast fashion brendovi odreći proizvodnje u dalekoj Aziji, od toga nema ništa. O tome se priča poslednjih 30 godina. Ja će neki brendovi koji vode računa o svom imidžu, hajde sada da pričamo o onim vrhunskim brendovima, je li oni vode računa, je li to pravac u kom će se oni razvijati? To je definitivno pravac, budući da politički zakoni, posebno u Evropi, su takvi da vi morate da se priklonite tome ili ne možete da postojite. Šta to znači? Danas smo svedoci da 30% robe koje ostane na zalihama vrhunskih brendova se spaljuje. To je takođe neprihvatljiva stvar, budući da direktno ukazuje na hiperproizvodnju i na nešto što ovoj zemlji više ne treba. U smislu što stvara toksičan otpad, što praktično uništavamo nešto što smo stvorili i čemu nema, zašto nema tržišta. To je već zabranjeno, ali se i dalje to radi. A na koji način te najskuplje, dakle, najskuplji, najznačajniji modni brendovi će da se, koji će njihov odgovor biti na to? Manja proizvodnja? Manja proizvodnja i veće cene.
Ali to opet se svodi na isto. Znači, ne dobijamo ništa. To je balans koji sad, ali je veća proizvodnja, niža cena ili viša cena, manje proizvodimo, skorije isti. Znate šta je problem? Naročito u Srbiji, tržište se zaokružilo. Šta to znači? Mi nismo deo Evropske unije, što je strašno. I mi sada, ako hoćemo, na primjer, da radimo, govorim iz svoje vizure, hoćemo da radimo online, znači da prodajemo kupcima, pojedinačnim kupcima van Srbije, mi to ne možemo. Zašto? Koje procedure morate da prođete? Koliko je to teže? Moramo da prođemo carinu. Kupca tamo čeka carina i PDV. Znači, mi nismo... I onda tek poskuplje taj vaš proizvod. Mi nismo konkurentni više u Evropi. Dalje, ja sam se strašno nadala u Balkansku uniju. Ali, s druge strane, nemate konkurenciju. Mi znamo da šta god hoćemo da kupimo online, a skuplje, čini mi se, od 100 evra, nama sledi i carina. Dakle, u tom smislu imate pogodnosti, jer nemate sada konkurenciju sa zapada, odnosno iz sveta. Ali mi ne možemo na taj način da se merimo, jer mi nismo zastupljeni... uživo na sceni u Beogradu, na prije govorimo o Beogradu, kao ti strani brendovi. Na primjer, ako domaći brend hoće da bude pozicioniran u nekom tržnom centru u prizemlju, među ekskluzivnim brendovima, ja sam dobila odgovor da ne mogu, da nisam ekskluzivni brend. To je politika tržišta. To je politika. Da. Znači, ovde se favorizuju stranci, domaći brendovi se šutiraju. Mi nismo zanimljivi. I onda, znate, ljudi se naviknu na ono što im je blisko, što vide. Uvijek idemo u iste radnje. To je u prevodu to ono što nam je usput, u stvari. Usput, ali tržište svako funkcioniše po principu profita i profitnih stopa koje kompanije i tekako gledaju kada odlučuju o tome sa kim i kako da rade. Posebno tržni centri koji jednostavno imaju politiku takvu da je njihov turnover, posebno posle korone, o tome smo pričali, da se renta više ne plaća po kvadratu u većini slučajeva, već preko turnovera. Znači, preko mesečnog obrata u prodaji. Pa nije tako. Nije tako. Tako je, ja radim. Plaća se fiksna renta. Ja sam bila u svim tržnim centrima, plaća se fiksna renta i plaća se variabilna renta i to je normalno svuda u svetu. Znači, koja se odnosi na to... Variabilno, u stvari, zavisi od vašeg profita. Od profita, od prometa. Od prodaje, da. Ali nikad ne dođe dotle. Da, što znači da veliki brendovi koji su traženi na tržištu vrlo lako to ostvare i pređu i plate svoju rentu i onda pregovaraju o dugoročnim zakupima nadalje. Dok domaći brendovi su zaista tu penalizovani, kako da kažem, jer moguće da ni negde, mogu da kažem slobodno, ni država nije pomogla u smislu domaće mode i domaćeg proizvoda da se on razvija, već je fokus, kao što i razumem, Srbije je malo tržište, da se industrija razvija u nekom drugom pravcu, a ne u modu. E pa dobro, ali infrastruktura i sve što se danas dešava, ovo ostalo nije tema. Da, a koliko je sve ovo u stvari zasluga, odnosno posledica korone? U jednom trenutku činilo se da ćemo tu samo da se prebacimo, da se presvičujemo na online kupovinu i da moda neće stradati. Jel stradala? Moda se nakratko oporavila posle COVID-a, upravo zbog e-commerce-a koji je dao zamajac u Srbiji, budući da u Evropi mnogo ranije počeo e-commerce, u Srbiji je nešto kasnije, a doživeo je svoj onako kick tokom korone i posle toga. Međutim, ratom u Ukrajini i poskupljenjem energenata i svega što se dešava oko nas, čega smo svi svedoci, možda u Srbiji manje nego u Evropi, zbog toga pričamo o stečaju u firmi u Evropi, jer je tamo veći problem nego u Srbiji. Ne znam da li će u Srbiji doći do tog problema, nadam se da ne u toj meri, ali da, e-commerce je takođe nešto što je spasilo retail, ali opet, kada je u pitanju baš Pick & Kloppenburg, oni i zbog e-commerce-a i prevelikih očekivanja u e-commerce-u takođe imaju problem. Zato što e-commerce nije dao očekivane rezultate i što se oko 30% kupljene robe i vrati putem e-commerce-a. Tako da se sad stvaraju novi poslovni modeli i za e-commerce i nove tehnologije. A kakve im to probleme stvara, to što može da se vrati? To je užas. Zašto? Kako to u praksi? Pa šta ćete sa tom robom? To je za zaliha. Ajde, možeš i ti. Ja ću da govorim o praksi. Ja ne radim e-commerce. Iz prostog razloga, zato što naše tržište nije zrelo za e-commerce, pogotovo ako se radi o kvalitetnoj skupu i dobroj robi. I komercijom online kupovina. Dakle, vidim nešto na sajtu, naruče mi to, mi stigne na kućnu adresu. I onda se to ili ne preuzima, ili se to zloupotrebljava. Što znači, hoću da uzmem, ne znam, dobar monton za sezonu, za određenu priliku
ja ga naručim i pošto imam zakon o zaštiti potrošača, da ono što kupim online imam rok nosio ili ne nosio 20 dana da vratim, ja to obučem za određenu priliku i vratim. I naš narod je vrlo dovitljiv. Ja iz tog razloga ne radim e-commerce, ne radimo online prodaju, jer vidimo probleme sa kojima se susreću naše komšije, naše kolege, da se svaki drugi ili treći proizvod vrati. A bude korišćen. Apsolutno. To je u celom svetu tako, samo što se kod malih brendova to ne stavlja u biznis plan kao svesni rizik poslovanja, a veliki brendovi ga stavljaju, ali ne u procentu koji se pokazao kao aktuelan u ovom trenutku. Zato ta razlika u marži praktično je više od 15% promašaja u planiranju i očekivanju od e-commerce-a, kako kažu veliki brendovi u Evropi. I to su sve, što kažu, ti mali procenti utiču na velike cifre iz početka i zbog toga se dešava problem u poslovanju trenutno. Da. I kad sve ovo uzmemo u obzir, šta nam sledi? Period kada će stvari biti jeftinije, kada će biti pristupačnije ili kada će morati zbog svega ovoga što smo naveli da raste cena i garderobe? Pa, znate šta, cena garderobe će morati da raste u skladu sa rastom energeneta, jer svi mi koristimo iste stvari kao i bilo koje domaćinstvo. Znači, ja moram da ukalkulišem u proizvodi cenu struje i cenu transporta i, mislim, sve moguće stvari koje utiču na svakodnevni život, utiču i na moju proizvodnju. I to je jedan razlog. Inflacija je nenormalna. To što se prikazuje da je to 10% inflacije, to uopšte nije tačno. Znači, imamo skokove raznih valuta. Ja sam vezana tržišno za dolar ili je krzno i koža su berzanska roba. Ja sam imala skok od 20% samo u valuti pri nabavci prošle godine. Znači 22% u trenutku nabavke je bilo skuplje. Da ne računam transport, da ne računam ostale stvari koje se rešavaju, pa naravno će poskupiti. Sam lični dohodak je skočio. Tako da ne može biti jeftinije, a opet nije dovoljno jeftino da isprati stopu inflacije koja je realna. Ljudi nemaju para i to je tako. Ono što će proizvođači morati da urade sa druge strane jeste da imamo realnu situaciju povećanja cena energenata i svega što utiče na krajnji proizvod, kao i ljudske snage. Ono što jedino može da se radi, to su dve stvari, ulaganje u tehnologije, automatizaciju procesa, kako bi ti procesi bili, da kažem, smanjili ljudsku snagu. Što znači da će roboti da šiju ili šta? Apsolutno, da, u budućnosti. I sa druge strane, po pitanju marketinga, plasmana proizvoda ide se na nove tehnologije, NFT, virtualnu stvarnost i sve ostalo što omogućava da nove generacije kao što je Gen Z, kao i millennialsi koji više nisu nova generacija, svoje želje, da kažem, ispune u onom smislu online-a takođe i u tom shopping experience-u čemu oni teže. Oni kažu prema istraživanju... Neće morati da kupaju garderobu, nego će samo da se obuču u nekom... Da se oblače, pošto se oni druže, oni žive na internetu. Da, to je isto jedan deo života koji se dešava, ne jedan deo, jedan veći deo života koji se dešava na online-u, sada ne morate da se oblačite, nego možete da se igrate, zato što sve teži tom gamingu. Znaš da postoje šopovi za te igraonice, kuće, platforme razne gde se ljudi upoznaju, druže. I sad imate tu pridružene šopove gde vi možete da uđete, da se obučete, da idete na prvi sastanak. Mislim, sve se dešava online. Tako što sedite u svojoj fotelji u pidžami. Upravo to i maštate. Znači, to je fenomena. Meni je to tužno sve. Ali biće interesantno videti te nove generacije kako se odnose prema... Budući da Gen Z je sada nova generacija X, oni teže prirodi, vraćanju prirodi. Tako da će to biti interesantan spoj u budućnosti šta će se dešavati, posebno u modnoj industriji koja je odraz nas. Mi moramo da smo obučeni. Znaš šta ja mislim? Mi ne možemo da idemo nagi. Mora da se napravi prvo neki balans između prirodnih i veštačkih materijala. Ovo što se dešava, znači da se u jednom trenutku forsiraju toliko veštački materijali, to isto nije normalno i ogromne su polemike u svetu o toj, baš se priča o toj održivosti. Znači, to su materijali koji nisu razgradivi, to su materijali koji uništavaju planetu. Ne zna se, kad su ispitivali veštačko krzno, na primjer, koliko, ne znam, nanom ili omikrom čestica se ispusti u litri vode tokom pranja takvih bundi. To je bilo od 500.000 do, ne znam, 6 miliona vlakna. To je neki pakao koliko je to štetno. E sad, po meni najbolje se napravi balans. Prirodni materijali i malo veštačkih materijala. Jer mi za veštačke materijale sve vreme koristimo izvore koji nisu
reverzibilni. Znači, to su izvori koji će se potrošiti. To su milijarde tona nafte koje se koriste u tekstilnoj industriji, što malo ljudi zna. A zbog toga se vode ratovi. Malo ljudi zna da je u stvari modna industrija najveći zagađivač na svetu. A drugi posle... Zbog plastične haljine se vodi rat. Drugi najveći zagađivač. To je najveći problem. A samo da dodam, samo 12% na tu reciklažu se reciklira od ukupno proizvedenih. Znači, to mora da se poveća. Praktično se napravi jedan lup u proizvodnji. Mnogo je teška reciklaža veštačkih materijala. To su opet tehnologije, da. E, pa hvala vam mnogo što ste ovoga jutra govorila. Mnogo je tema. Otvorile smo, čini mi se, samo temu i načeli je, a treba će dosta vremena da imamo i neki epilog. Hvala mnogo što ste govorili. Hvala vam. Jasenka Stekić i Irena Grahovac bile su moje gošće.